Ćao svima ljudi, dobrodošli u NBA Brothers. Sada nastavljamo sa instalacijom Windowsa. Znači moramo da restartujemo računar i ovo je jedan veoma zanimljiv deo gde morate da veoma pratite i brzo da odreagujete. To je, znači, kada restartujete sada računar, pokazat će vam se ili u donjem uglu ili gore, ili znači pokazat će vam se gde da uđete u BIOS. Znači tu gde bude pisalo, tu ćete da uđete. Idemo na pokreni ponovo. I sada nama se prikazuje u donjem uglu, to je F11, ja ću odmah da stisnem, kao što vidite, odmah je ušlo u F11. I da uhvatimo malo fokus, izvinite zbog treskanja. I kada izaberete USB koji vi imate, mislim da je to ovaj, jeste, kliknete na Enter i sada čekajte. I kada vam se pojavi ovako nešto, odmah da vam kažem, ja ću ovo da isječem, znači vama neće ići brzo, već znači da ne bi gubili vreme, jednostavno ne pratite i čekajte i to je to. Idemo na dalje. I idemo instaliraj odmah. Znači, kao sam rekao, ja ću da sečem ove delove gde se puno čeka, ali evo, ovde nismo čekali puno. I sad je ta trik, ovde možete da ukucate vaš key, ali mi to nemamo, mi ćemo da skinemo besplatno, key se plaća, kao sam rekao. Mi ćemo da kliknemo ovde, nemam šifru proizvoda. I sad ovde možete izaberite koji želite Windows. Ovo je obični model, znači ja ću ići na Pro. Nema neke velike razlike što se tiče toga, ali ja preferiram Windows Pro. To su neki sitni detalji gde vam Home ne dozvoljava, a Pro dozvoljava. To vi nikad nećete primetiti, ali bez obzira mi ćemo ići na Pro verziju. Idemo dalje. Sada prihvatimo ovde, idemo na dalje i ovo je jedan veoma zanimljiv deo, znači nemojte nikako da idete gore, već idite na dole. I sada kao što vidite mi imamo milion ovih ovde, nije bitno, bitno je to da ovu ovde particiju nikako ne smemo da izbrišemo, to je local disk D, ovo gore s ovim moramo da se igramo. Kao ste videli malo pre, ja sam tu sačuvao, zapravo u prošlom klipu, ja sam tu sačuvao drajvere i programe igrice koje imam u svom računaru, to je u local disk D-u. To nikako ne smete da formatirate ili da obrišete, ali zato ovo gore, to vam je većinom od gde vam se nalazi stari sistem, tako da ćemo ovo sve mi da formatiramo i da izbrišemo. U redu. Kao sam rekao, izbrišit ćemo sve. I to će postati jedan sam folder, vidjet ćete i sami. Ok, a da probamo sada ovako, kao što vidite ovde je ostalo i kada idete na proširi, ovo dvoje se spoja, idemo na primjeni i idemo u redu. I kao što vidite ovo se spojilo, ali jedan veoma trik, važan, jeste da kada se spojilo ne možete idete dalje. Zašto? Kada vam se ovako pojavi idete na izbriši, idemo u redu. I kao što vidite sada je prazan potpuno i možete ići na dalje. I to je jedan veoma lep trik, znači morate da izbrišete pa da idete na dalje. Eto, znači zbog toga dosta njih imamo komentara oko toga, znači neće da mu ide na dalje. Znači morate da izbrišete, da kliknete u redu i posledite dalje. I sada se čeka sama instalacija. Za ovo ćemo čekati malo duže, ali kada se ovo završi nastavit ćemo sa instalacijom. I nakon dužeg vremena stigli smo do ovde, znači on će da se restartuje nekoliko puta, možda, znači u zavisnosti kakvim je računar, tako da stigli smo do ovde, znači ništa nemojte da dirate. I kada smo stigli do ovde, idemo na da, sada pita tastaturu koju ćemo da koristimo, mi koristimo uvek ovu, idemo na da, stavimo raspored tastatura, preskoči.
za lična podešavanja, idemo na dalje. Ovo je novo, nije bilo da se... Na ovaj način. Ja, ovo je bilo. E, sad treba da se kreira. Ja. Iako imamo. Mi imamo. Mi imamo, ali ja pojma nemam koji. Ne znam. Van mrežni nalog. Kronolog? Stani. Ne. Znači, ja sam ovo preskočio, vi možete da ukucate vaš nalog. Ja ću ja da ukucam moj nalog kada se setim koji je. Ali do toga, znači, mi smo ovo išli bez naloga. Većina vas će ići bez naloga, tako da ni to nije problem. Ovdje ćemo ukucati MBA, ići na dalje. Lozinka, mora lozinka, žao mi je. Idemo na dalje. I ovdje ćemo mi da ističemo da vi ne vidite, pošto za sigurnost. I kada smo to završili, ovo podešavanje, neko se igrao koji bi podešavao, mi ćemo to samo prihvatiti. I kao što vidite, upravo smo stigli do, i on je pronašao driver za grafičku. I sad nam nudi da odemo direktno da instaliramo nju. Ali mi smo skinuli GeForce Experience, kao što se znali u prošlom klipu. On se nalazi u D. Ovaj računar. D. Driveri. GeForce Experience. Znači, to je najbitnije prvo da instalirate driver za grafičku. Mi ćemo skinuti GeForce Experience i Experience će sam da skine i instalira driver za grafu. Dok se ovo očitava, ovo su nam za matičnu ploču. Pokreni. Pokreni. Next, accept, install, da. Upravo je računar sam instalirao driver za grafičku. I kao što vidite, sad traži da se restartuje. Restart later. Vratit ćemo se da instaliramo sve ova, svih ovih pet, ja mislim, nisam vidio, ali dobro. I tu, pokreni. Idemo pokreni. I ovdje idemo agree. Ja da radim više funkcija istovremeno, ali nije bitno. Imamo i ovdje da. Idemo next. Prihvatite ovdje, next, next. I sada čekamo ova dva programa. Ja ga premestim, on se sam vraća, vidiš ti to. Bez obraza. Kao što vidite, ovo je završili ga na finish. Ovdje možemo da se ulogujemo, mi ćemo se ulogoviti preko Gmaila. Automatic optimizations, ok, next step, next step, next step, get in, update drivers, check for update. Ok. Ok, mi imamo već driver, znači on je instalirao najnovi driver, ok, to nam sviđa, ovdje mora da pronađe igre, ali to ćemo mi kasnije da završimo, prvo da završimo sa driverima. Idemo sada na audio. Evo ga ovdje. Pokreni. Pokreni, da. Ok, neće. Zato što vam već instalirao sam, ja ipak volim da provjerim, kao što vidite. Pokreni. Pokreni, da. I ovdje već ima sam, kao što vidite. Idemo na OK i to bi bilo to što se tiče samog instalacije i samih instalacije drivera. Ćemo da aktiviramo naš Windows. Znači, link će biti u opisu ovog klipa preko mega našeg sajta. Ok, idemo install,
To je to, idemo na Activations, Activations Windows. Ok, to je to. Evo da je successfully update. Successfully. Gde je system? Zaštitna noga. Zaštitna iz it, ok. Windows OS, kao što vidite, ne piše da je... da nije aktiviran. Tako da, to je to. Ovdje ćemo se ulogovati. Zaštita od virusa, mi to uopšte ne koristimo. To je ovo ovde, to ćemo mi, pravo da vam kažem, i da deaktiviramo nikako, znači da nam se ne pojavljuje. Zašto? Zato što uopšte ne čuva, vi možete da ga aktivirate, to nikako nije problem. Mi ćemo da se ulogujemo, samo da se setimo koji je beš nauk. Ali nije ni bitno, važno da je to to što se tiče samo instalacije. To je bilo to što se tiče ovog klipa, ja se nadam da smo sve obuhvatili, veoma brzo, lako i jednostavno kako da skinete sve i instalirate. Hvala svima što ste gledali ovaj klip, ne zaboravite da nas pratite na social media, mene i Belvina. I uključite zvonce da budete prvi koji će vidjeti naše nove klipove. I da zaboravite da komentarišete, znate sami da pozdravljamo svako ko želi. Znači neka napiše u komentarima neki lep komentar i mi ćemo zabrati neki koji sam bude najviše svideo i pozdraviti u svakom klipu. Peace!